Evropski komesar za proširenje i susedstvo Oliver Varhelji izazvao je danas pravi skandal online na sastanku sa najvećim kompanijama iz Srbije i regiona. Prema rečima jednog od učesnika ovog sastanka, komesar Varhelji bio je pozvan na sastanak u organizaciji privrednih komora Zapadnog Balkana inicijative VB6 upravo kako bi od vlasnika i direktora najvećih kompanija čuo sa kakvim administrativnim problemima susreću u poslovanju sa zemljama Evropske unije i kako bi te probleme mogli da reše. Bili smo srećni što smo dobili priliku da komesaru Varheliju ponesemo sa kakvim se problema suočavamo i što za sagovornika imamo čoveka koji može da i tekako utiče da ovi problemi se reše. Međutim, čiji je sastanak počeo, Varheliju je zazvonio telefon, kako smo čuli u vezi sa nekim problemom u našem regionu. A posle nekoliko minuta čovjek se jednostavno isključio, bez ikakvog obrazloženja. Samo je ostavio saradnike da isprate sastanak do kraja. Nije se ni potrudio da čuje bar jednog od nas, kaže jedan od privrednika koji je učestvovao na ovom sastanku. Sramota je ovo. Ako ovakav tretman imamo od komesara Evropske unije, čije posao je da pomogne našem regionu, šta da očekujemo nekih drugih u briselskoj administraciji? Ukoliko se obistine i najave da se čitav berlinski proces čije se projekti nama izuzetno značajni pređu iz Berlina, koji pouzdano i dobro vodi proces u ruke Brisela, onda mislim da ništa dobro ne možemo da očekujemo. Rezignirano ističe jedan od učesnika ovog sastanka.